Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i snimam treći deo serijala Najgori modni trendovi. Znam da vam se ovo dosta dopada, meni je zanimljivo da snimam. Tako da ima dosta slika koje ste mi vi slali da prokomentarišem, da recimo kažem što se mi sviđa, ne sviđa i tako to. I možemo odmah da počnemo, ima različitih stvari. Sad ovdje su neki trendovi koji, da kažem, možda postoji samo na društvenim mrežama, uživo ne vidite nekoga da ovo nosi. Ili neke stvari koje su se nosile prethodnih par godina koje ja nisam stigla da iskomentarišem ili prosto nisam našla konkretno tu sliku. Uglavnom, ajde prva stvar koja mi ovdje jesu ove čizme koje su kao da kažemo providne i ispod toga nošenje ovih hula hopki, tačnije mrežastih čarapa. Ono inače što ja ne volim i što nikada neću shvatiti, a recimo screenshotovala sam sliku Kim Kardashian koju je okačala na Instagram za kampanju, baš za njen parfem, gdje ona nosi providne hula hopke, ubacit ću vam sliku tu. Upravo se tu vidi da ona nosi te hula hopke na sandale, meni je to katastrofa. Koliko god bilo hladno napolju ili što god, ja sam pre da se sandal nose leti ili kad je toplo, a zimi nosite čizmice ili tako nešto, tako da ta ideja nositi konkretno te čarape na toj slici mi se uopšte ne dopada. Ovdje ovo mi čak deluje cool, evo da budem iskrena. Tu više sebe gledam, više se sebi sviđam sa tamnijom kosom. Inače, to mi je ideja sad da uradim, ali dok vi gledate ovaj video, ja sam verovatno to već promenila. Uglavnom, što se tiče na kraju da se vratim za ove providne čizmice ili bilo kakve štikle tog tipa, cool mi to deluje možda kada je sandal ili nešto, ali ovako, čak i ova, ok. Kada je to zatvoreno, onako se sve zamagli, oznoji, meni to je za katastrofa, ali ok. Sljedeći trend, to je bio trend ovog leta, možda je tačnije, da, prethodne godine, jesu ove naočare ovako bele ili uglavnom taj oblik. Meni se neko to ne dopada, jer ja se sjećam kad sam ja bila mala, ne znam čak da li imao u onom videu Draw My Life, da sam ja nosila, tačno mama me, nije me terala, ali sam nosila takve neke naočare, roze, bele, crvene, koje god boje je postojala. Nekako razumem taj vintage stil, ali nisu mi nešto što se meni dopada kao trend. Zatim trend koji se ne sjećam da li sam prokomentarisala, jesu ove farmerke, ispod se nose mrežaste čarape. Ne znam, iskreno meni može da deluje cool, ali ono što mi se ne dopada konkretno recimo na ovoj slici jeste ova crna ramfla ili kako se to već zove. Uglavnom kraj tih hula hopki, bilo bi mi lepše da se to ne vidi, znači da su hula hopki ispod farmerki, da je to to. U tom slučaju mi je to okej. Zatim sljedeće jesu zapravo cipele koje na sebi imaju torbicu. Može delovati cool, ali ne vidim svrhu toga. I također, ne znam zašto, mislim, to se naravno svima nama dešava da nam ovako ispadnu prsti iz sandale, ali opet s druge strane, evo stvar vezana za kosu, malo pre sam spomenula kosu, jesu ovi pramenovi ovako, kako da kažem, da kada gledate od ozgo, bukvalno to budu linije, ne znam, ja sam nekako sad trenutno dosadila mi je ova kosa, kao što sam već rekla, tako da mi je plan da uglavnom kad završim snimanje današnjih videa, odem u jednu boju konkretno sad. Kako će to izgledati, ne znam, snimat ću vam vlog pa ćete vidjeti, ali samo ću se farbati, tako da to nikad nisam ranije radila, nadam se da ću uspjeti da neću nešto zeznuti, ali nekako otkud znam, dosadili su mi ti tako pramenovi, ok, ovo je stvarno katastrofa i to mi se uopšte ne dopada, pramenovi su mi inače lepi, ali nekako konkretno za mene predugo imam ovakvu kosu i želim neku promjenu. Sljedeća slika jeste čovjek, dečko koji nosi šal veličine ćebeta. S jedne strane, ovo mi onako previše izgleda kao beskućnik ili neki takav fazon, a opet s druge strane mogu da razumem jer recimo ja kad krećem ponedeljkom na fakultet, rado bih ovako nešto ponela sa sobom, ali ne znam, nekako sa ovim resicama ne dopada mi se. Sljedeća stvar jesu ove Gucci majice, od toga ih je 95% fake, to mi se apsolutno ne dopada, tako da idemo dalje. Sljedeća stvar jesu ove, kako se zovu, kamuflažne pantalone, kako da ih nazovem. Iskreno, ja sam bila 10 puta pred to da ih naručim. Međutim, nešto su mi bile previše nekako kavove, sad otkud znam. Ona klasična army color zelena mi je u redu, ali ovo mislim izgleda samo dobro na slikama, a uživo nekako izgledate veći nego što jeste, ali ova frizura koju ova devojka nosi iskreno baš mi je cool. I sljedeće su ove čizmice štikle, kako vi već ćete ih nazovem, ove providne. I okej, ali ne znam, meni je to nekako, ajde da kažem da je prošao taj trend i prosto se to više ne nosi. Zatim ove farmerke gde, evo, mislim pogledajte vi sami, mislim ovo kao nije trend, ovo su farmerke koje se prodaju na Asosu. Inače sa kog normalno naručujemo, ali naravno da ima nekih luđih stvari. I nekako meni se ne dopada. Može biti cool za neki nastup ili nešto tog tipa, ali ovako generalno ne.
I inače, ne znam zašto, sad kako gledam, čini mi se da mi se sviđa ovako kada farmerke idu preko štikli, iskreno cool mi izgleda. Sljedeće stvari jesu, kako da ih nazovem, shorts, biciklistički, da, shorts, malo duži, bermude, kako god. Meni se to ne dopada, ja nisam baš razumela taj trend. Tačnije, ne mogu da kažem, recimo da sam ja možda više i tako to, pa možda bi se meni to svidjelo, ali ne znam, mogu da razumijem da teretanu ili tako nešto, ali kao ovako sad da se šetam u tome po ulici, jer ja iskreno za svaki trend zamišljam sebe da li bih ja u tome otišla do centra grada, prošetala se ili nešto, svakako da ne bi, u teretanu bih otišla, ali ovako inače ne. Zatim vidjela sam na dosta sajtova se ponovo pojavila ova, da kažem, kao bucket hat ili ti, ne znam, mi smo to valjda zvali ribarski, kao ribarska kapa. Mislim, to nije šešće, tako da ribarska kapa. Meni se to ne dopada i nekako mi je skroz kloš stil, ne znam. Tako da to definitivno ne. Farmerke koje imaju ovu rupu, iskreno, kome ovo stoji, meni se sviđa. Jeste da nije baš kao za svaki mogući, tačnije nije mi za školu, nije mi za tako neke stvari, ali ako ste malo stariji, skroz okej. Okay. Sljedeća stvar koja je bila na dosta revija jesu ove rukavice. Tačnije rukavice koje idu bukvalno do ovdje i koje su većinom gumene. Za show mi je okej, za nošenje ovako ne. Sljedeća stvar su chokeri, ali konkretno ovaj crni. Nekako on mi je toliko trend koji više ne postoji, koji mi se ne dopada. Ni tada, mislim ja ne znam iskreno, ja sam malo nešto te čokera nosila, ništa puno, posebno jer mi je iritiralo non stop tu nešto da mi stoji. Sljedeća stvar, ja ponovno imam ove štikle, ali samo da vam pokažem koliko ovo ružno izgleda. Tačno tu gdje stoji to providno, onako stopalo izgleda, onako žuće, sve se slepilo, meni je užas. Još pritom ova devojka nosi neko prstenje na tim prstima. Sljedeća stvar jesu ovi kajševi. Iskreno, koji su meni skroz okej na haljinu, čak i ova devojka levo deluje mi okej, ovo desno, ne mogu da kažem da je najgori trend ikada jer šta smo sve vidjeli definitivno mi postoji gore, ali eto da kažemo da je okej. Sljedeće su kaubojske čizme koje sam vidjela svuda i ima devojka kojima to stoji, tako da to podržavam, nije mi najgori trend, to je nešto što ono dođe i prođe. Sljedeće stvari jesu te, da kažemo, kabaste patike, što ja sam ranije spominjala Balenciagu i to. Ne smatram kao najgori trend, ali postoje neke kombinacije prosto koje su ne. Sad, sa leve strane, ne znam ko je ovaj dečko, zaista, ali patike, koliko ja znam, su Stella, ili ne, Alexander McQueen. I meni prosto ovo izgleda katastrofa kada uklopite na odelo ovako nešto. Mogu da razumijem da su to bile bele patike, ili bele sim, ili tako nešto. Ovo patika je meni užas. U sredini je Gigi Hadid ili Gigi kako god je zovete. Meni su Versace patike fenomenalne te. Međutim, sad bih sam rekla da je zaista dosta sa patikama, makar za sad. I na trećoj slici ne znam koja, ali nosi nove Balenciaga patike. I iskreno, iz prve su mi ružne. Onda, otkud znam, samo čekam sebe za 3 mjeseca da kažem kako su baš lepe, jer su takvi trendovi danas da prvo vam se ne sviđa, ne sviđa, ne sviđa. I onda posle 3 mjeseca se vratim na to i kažem, možda mi je ipak cool. Sljedeća stvar jeste Kim Kardashian i ova kombinacija je meni kriminalna. Jeste kao da nije trend, ali generalno što god one nosile prve, bile te to i neon boje prošle godine i tako dalje, to postaje trend. Tako da se nadam da ovo neće postati, jer ova opcija da bude otvoren taj deo stomaka ili tačnije ispod grudi meni se ne dopada. Dok mi je recimo kosa odlična, ono kad komšije bacaju staklo. Sljedeće jeste ova devojka sa obrvama, verujem da je ovo iskreno fora, malo da se probijete na Instagramu, jer svakakve te čudne, cool stvari jako dobro prolaze. Tako da šminka kao šminka deluje odlično, ali obrve ne. Mislim, lepe su za sliku ili tako nešto, nešto dalje od toga ne. Sjetim trend koji su, da se vratio, kako da kažem, jesu ove naočare, ali zapravo nisu samo te, imam čak i ove dana Beyoncé. Da, Beyoncé, Jennifer Lopez. Ja ne znam da li vi imate da je problem da mešate Beyoncé i Jennifer Lopez. Ne, ovo je Beyoncé i ja nisam normalna. Uglavnom te neke vintage naočare, to mi je okej, nije mi najgori trend, ali ne nešto što mi sad prelepo, mnogo mi je lepše da devojke nose nešto što lepo stoji na njihovom licu. Zatim, ovu frizuru sam stavila, tačnije polu obrijena glava, iako je to nešto što je davno izašlo iz bilo kakve mode ili nečega, u posljednje vrijeme sam vidjela par devojaka koje taj nekako donji deo obriju i meni se to uopšte ne dopada i znam dosta devojaka koje su to uradile i kasnije se pokajale jer je jako kasnije teško, mislim poraste vam ta kosa i kao lepo da se ona oporavi i sve to, ali ne znam, niti mi je ženstveno i dobro razumijem, neko ne želi da bude ženstven, ali ne dopada mi se. Zatim ove
patike koje su bile trend pre par godina, ali dosta vas mi to slalo. I meni to su bile valjda Isabel Maran, nisam više ni sigurna koje su bile, ja nisam baš bila za taj trend tih kao polu, mislim, potpetice, ali kao punjena peta, bože, platforme, ajde tako da ih nazovemo. Zapravo možda sam imala jedne, ne mogu sad se setim, neke ono kao random patike sa tom platformom. Meni se to neko ne sviđa, ili sam ili štikle, čiznice ili tako nešto, ili prosto ravne patike. Zatim, ovo je slika sa neke revije gde je i kapa i torba i cipele su providne. Cipele i ovaj šešir, koja ne kapa, šešir, ajde, su im bez veze, torbe su mi iskreno cool, ali to nije onako za svaki dan kad ja stvarno treba da ponesem sve što mi treba u toj torbici, već ako ćete napraviti neki fazon da ubacite, ne znam, malo šminke, malo ovog, malo onog, pa da deluje okej. Okay. Zatim, ovo su helanke, iskreno ja volim te stvari koje imaju kao neku foru. Ova fora gdje su dva momka koje kao pridržavaju zadnicu. Ajde, to mi je okej fora, ali sad to nije trend, ovo mi je neko poslao, tako da zaista to neću to komentarisati kao trend. Mada opet, eto, ne znam, komentarišite što ja mislite konkretno o tome. Zatim imamo ovu nekako, da kažem, wet šminku ili ti mokru šminku. I ajde, ovdje više je zapravo, da kažemo, highlight na ovim obrvama, koje su ovako gore, dole, katastrofa i za nekoga koji onako ne perfekcionista skroz, ali tako kao polo voli da je sve na svom mestu. Meni je ovo ono užas. A ove usne su mi, eto, kao kad ja namažem karmin i onda to sve ne bude jednako. Ali šalu na stranu, mislim da je ovdje prilično korišćen Photoshop, zato što se ne vidi linija usana. Recimo konkretno da ja tako nešto radim kod mene bi se to baš vidjelo. A što se tiče ovih obrva, meni se to ne dopada. Sljedeća stvar je nešto što je bilo popularno pre par godina, mada može se vidjeti i sada u krugu, recimo ovdje, italijanskih srednjih škola, a to je da dečaci, momci nose ovako pantalone, da kažemo, na pola dupeta. Meni ovo izgleda jako neuredno i bez veze. Ako vi želite baggy, da kažemo, pantalone koje će vam biti udobni, tako to, uzmite ono što malo vise. To mi je mnogo više, da kažem, cool nego ovako nešto. Posebno kao obično te farbrike imaju kajš. Kako je poenta kajša ako vam ne drži pantalone gore? Sljedeće jesu ove ogromne jakne koje su meni iskreno vrh. Jeste da uvek to nije slučaj. Recimo ovdje sliku Kim Kardashian. Sad ja ne znam, ovo je meni recimo ludost, ne dopada mi se, preogromna je. Ne znam ko može da nosi ovoliku jaknu. Dok s druge strane imamo ovdje neke, da kažem, te kabastije jakne koje mi deluju skroz cool. Znači ovo ovdje, da kažemo, narandžasto žućkasta na brown, kako ko već vidi boje. I ova desno koja je opet, da kažemo, manja, ta crvena, cool mi izgleda. I da, ja sam se setila tog trenda koji je bio još kad sam ja bila, da kažemo, manja. To su ove naočare, shutter shades, ne znam nikako da ih nazovem. Ali, eto, njih više nema, to je bio neki trend koji je postojao i to je bilo dosta, dosta spotova. Ja sam ih imala svetlo roze sve dok pre par godina nisam sela njih i slomila ih. Ali, eto, trend bio, ne ponovio se sve ko. E da, sljedeći trend jeste trend nošenja tih torbica oko struka, što je meni iskreno apsolutno cool. I iako dosta puta kad god sam to nosila, neka torbice su previše male, pa iskreno ne može ništa da vam stane, a s druge strane ako su veće, onda vam bude preteško i non stop spadaju. Ali meni je taj trend skroz okej. Našla sam ovdje još jednu sliku gdje je kao Chloe, to je ovo Chloe, bože, Kendall Jenner sa jaknom. Mada ja iskreno mislim da je ovo Photoshop jer nemoguće da nosi uveliku jaknu. Evo ga, našla sam još jednu sliku gdje su Lady Gaga, Kourtney Kardashian i ubite me imena, ne mogu se setim glumice koju obožavam iz Kvantika. Uglavnom, ove naočare, ne znam, ove recimo u sredini na Lady Gaga uopšte mi se ne dopadaju, ajde kao ove prvi i treći još i da razumem. Ali, zaista ono. Zatim imamo taj trend tih, kao da kažemo, trenerki koje su vintage ili šta god. Iskreno toga sve više vidim po Milano, ali opet kažem, Milano ne centar gdje se kreću kao ljudi, ono, otkud znam, lepo obučeni i sve to, nego ovako kao kada se šetate pa vidite, onako, tinejdžere, otkud znam, od 14 do 18 godina, ili eventualno 20, ne znam kako se oblače. Meni su to, onako, ok, razumijem da to vintage, to ranije bilo u 90-im ili tako nešto. I iskreno vidjela sam na dosta sajtova da se recimo prodaju za neke nenormalne cene. Recimo ovako neki komplet bude po 400-500 eura. Ne znam konkretno zbog čega, razumijem da je to staro, ali opet nekako to mi se ne dopada. Ja ću zaspati ovdje. Zatim imamo Kanye Westa koji nosi ovu torbu oko vrata. Meni se ovo, ja ću sad ponovno ponavljam rečenicu, meni se ona dopada. Da, meni je ovo bez veze jer kao nosiš oko vrata, ne znam sad što može ome da drži laptop, mislim pošto
torba izgleda bukvalno tako. Razumem kao tu foru, ali može da je to neka mala torbica ili nešto, ili kao kada su vam pune ruke pa da ubacite stvari, ali ovako generalno bez veze mi je apsolutno. I da dosta vas mi slalo slike Ariane Grande kako nosi dukseve i recimo na njih kači torbice, i to je meni cool, to nije stvar recimo koja je bila popularna da kažemo ranije, tako da to se zaista može smatrati kao trend. Opušteno je obučena, verujem da je udobno, a opet udjelo je cool, tako da te visoke štikle i duks, meni se to dopada, uopšte ne izgleda tako loše. I još jedna slika je bila od Lady Gaga, međutim ja nisam sigurna da li je ovo sad ili od pre par godina, ali nekako cijela ta kombinacija ovdje kada vidite ovo crveno, mislim da je bilo, da kažem, ok pre 15 godina nositi. Ta čipka sa hula hopkama i ovim štiklama nekako zaista je prošlo vrijeme. A što se tiče, da, to je zapravo bila i slika kod onih naočara, čini mi se tačnije primjer za naočare je bila ista slika. Tako da je možda nešto skorije, ali sam u slučaju zaista kao nije nešto što se ovako inače viđa. Jedino što mogu kažem kao trend jesu te haljene na čipku koje su, eto, prošle. Nekako nisu mi zanimljive, šta više vrlo često umaju da deluju jeftino. Uglavnom to je bilo to za danas. Ja se nadam da vam se svidio video. I da, to je bilo to ako želite da snimam četvrti deo, najverovatnije ću ga snimati pošto mi i dan danas šaljete bez uopšte spominjem ovaj video. Tako da slobodno šaljite mi na Instagramu direkt neke vaše prijedloge ili mi tweetujte slike ako vam je lakše na Twitteru jer kao lakše mi tamo da vidim, ali gdje god je vama lakše. Tako da to je bilo to, hvala vam puno i vidimo se uskoro u novom videu. Ćao ljudi! I got this picture in my closet.